Ima jedno malo selo. U njemu ne žive obični susjedi koji se ponekad pozdrave ili se uopšte ni ne pozdrave. Ma ne, ovdje žive jedni veliki strojevi koji su jedno drugome najbolji prijatelji. Ma ne samo prijatelji, već obitelj. Svaki dan svi bi sve radili zajedno, a kada bi se morali razdvojiti, uvijek onaj koji prvi završi svoj posao išao bi pomoć onom drugom. I tako jednom dok je svako radio svoj posao, auto imenom Zvonko oglasio je veliku uzbunu. Svi strojevi su prestali sa radom i brzom brzinom otišli su u centar sela. Tamo ih je dočekao Zvonko sav uplašen. Kamion Rex glasno vikne. Rex se javlja na dužnost. Kaki problem imamo? A na Rexove riječi ostali strojevi priđu bliže da čuju kaki problem treba riješiti. Ali Zvonko nije znao kako da objasni problem. Počne pričat, ali sve nešto slovo po slovo, a onda se počne smijat. Problem je taki da ja ne znam kako da vam ispričam, a da se ne smijete. Rex na to priđe još bliže. Pa hajde prijatelju, reci, neće se niko smijat, sve je u redu, reci slobodno. Moja krava Milka je zapela na drvetu. O, dobro. Čekaj, misliš ispod drveta, upita Rex. Ma ne, odgovori Zvonko, popela se na drvo. Ja joj lepo kažem, Milka, ne lovi veverice pod drveću. Ali ne, neće ona da sluša. Na sve to svi strojevi su ostali zbunjeni, a onda traktor Marko izađe iz skupine strojeva pa upita Zvonka. Pa Zvonko, da li si objasnio kravi Milki da ona nije malena kao veverica i da ne može da se penje di god poželi? Ma joj Marko, jesam, ali nekako mi se čini da me ništa nije razumela. Ja joj objašnjavam, a ona na sve viče samo mu. Znate, ponekad mi se čini kao da ta krava živi u svom svetu. Juče sam je vidio da jede čokoladu. Šta? Otkud to? Upita Rex. Zvonko pogleda u Rexa. Ma pitao sam ja nju zašto jede čokoladu, a ona kaže da je čula da se tako dobije čokoladno mlijeko. Na to su se svi nasmijali. U razgovor uskoči Marko, znaš Zvonko, ajde da mi njoj kupimo uputstvo za krave. Znaš, kao mi strojevi što ponekad trebamo neko uputstvo da zamenimo neki dio. Tako možda i njoj treba pomoć da razume šta i kako ide. Na to Rex kaže, ajde da mi prvo spustimo kravu sa drveta, pa onda da gledamo šta ćemo dalje. Tako je i bilo. Svi strojevi su otišli u šumu da spuste kravu sa drveta. Ali kada su došli, krave više nije bilo na drvetu. Ona je nekako sišla i otišla je na livadu da pase travu. Svi su bili baš sretni što je krava sada na sigurnom, ali nije im bilo jasno kako je sišla, pa su otišli do krave da je pitaju. Ali krava je na svaku njihovu reč odgovarala sa mu. Eto vidite, kaže Zvonko, šta god kažeš, ona odgovara sa mu, kao da ništa ne razume. A onda ispred njih ista ta krava sa punim ustima trave pogleda gore i počne trčat. Svi strojevi su odmah krenili za njom. A Rex poviče, jao, pa ona sada lovi malog vrapca. Marko nadoda, pa nije valjda da sada želi i da leti. Rex, idi traži nekoga ko zna pričat sa kravama, da nam pomogne. Ovo ne može ovako. Na to Rex zakoči i punom brzinom krene u grad po pomoć. A ostala ekipa je brzo vozila iza krave, da je ne izgube. Rex je uletao u krivine kao pravi majstor. Gume su mu škripale od sve te brzine. A onda bum, stane na kočnicu i počne vikat. Veterinarko! Veterinarko! Ej, tu sam, šta vičeš? Ma joj, imamo problem veliki. Ne znamo šta da radimo. A onda u kratkoj priči ispriča veterinarku šta se dešava. Hajde, idemo brzo, kaže veterinar.
Znam ja kako treba sa kravama. Sve ćemo rešit, nemoj da se sekiraš. Ali veterinar je bio najbrži motor na celome svetu i njemu je trebalo pola minute da stigne iz grada do sela. Zvonko i Marko su čuli samo zum i ispred njih i krave je stajao sjajni motor koji je ostavio dignutu prašinu iza sebe. A iz te prašine izašao je i Rex. O, veterinarko, jesi mi digo prašinu, džabe mi brisači i sva voda sveta. Sad ću morat opet na pranje. Ali na to veterinar samo kaže ššš, a onda priđe kravi pa počne da priča s njom. Milka, kravice moja, zašto se ti penješ na drvo? I zašto pokušavaš da letiš? Pa, znate, gospodine veterinaru, kako da se ne penjem na drvo kad sam ja veverica? I kako da ne letim kad sam ja vrabac? Milka, pa ti nisi ni veverica ni vrabac, ti si krava. Ma ne, nisam ja krava. Ne znam ja šta je to krava, nikad ja to nisam vidjela. Ja sam vidjela vevericu, pa sam pomislila da sam veverica. A onda sam vidjela vrapca, pa sam pomislila da sam vrabac. Ali ja nisam veverica, ne mogu da se popnem tako visoko. I ja nisam vrabac, ne mogu da poletim koliko god brzo da trčim. I na te reči krava pusti suzu. Ne, nemoj plakat, Milka, sve je u redu. Svatko od nas ponekad ne zna šta je za njega najbolje. Ali zato imamo prijatelje i obitelj oko nas, koji će nas usmeriti na pravi put kad zapnemo. Slušaj me, ja imam prijateljicu Maricu, koja je krava kao i ti. Ona isto živi sama. Ako želiš, mogu pitat Rexa, Marka i Zvonka da li žele da Marica dođe živit kod tebe, pa ti neće biti dosadno, imat ćeš nekog svog uz sebe. Da, to bi bilo odlično, odgovori krava. Veterinar se okrene prema zabrinutim strojevima, a onda im objasni ideju. Svi su u isti glas viknuli da. Tako je i bilo. Sutra dan, odmah ranom zorom, ispred kravine štale stajala je Marica. Marica pogleda u veterinara, a on samo klimne glavom. Na to Marica zamuče najjače. Vrata od štale su se otvorila i iz štale je izašla Milka sa prevelikim osmehom, a onda potrči i zagrli Maricu. Krave su polako odšetale na livadu, pričajući i upoznavajući se. Sve teme sveta su pričale njih dve zajedno, a kamion Rex je sa osmehom otišao još jednom da opere svu onu prašinu sa sebe. A još je i šapnio sam sebi. Ima da se kupam još 30 puta dok mi ne izađe sva ta prašina iz guma i iz šarafa. Marko i Zvonko se nasmiju, a onda stisnu gas i svom brzinom prolete pored Rexa, da ga zapraše još malo, pa mu viknu: ko zadnji na praonu, časti sa uljnim sokom. Rex se nasmije, a onda uspori malo da pusti svoje prijatelje da stignu prvi. A on je prvo naišao po sok za sve i pridružio se svojim prijateljima.